Ovo svima u ovom videu ću odrediti takmičenje koje je bolji od dve youtuberke. Ona se zovu Empi Rainbow Rarity. Empi Rainbow Rarity, izvinite, malo žurim. I najbolji video. Tako da ću na papiru ovde ispod napisati, nemojte gledati tu, nemojte da gledate, nego ovde tu. I onda tu ću napraviti ko je najbolji od njih dve. A za to vreme bi gledate Flutterći. Htela sam u ovom videu samo da vam kažem da je ovaj video posvećen za MLP, to jest za najbolje video. I ona je jako, jako, jako cool, napravila me već, ali ne znam koliko videa za mene, ali ja sam joj stvarno zahvala i mnogo je volim. Kao i MLP Ivu, Princezu Lunu, MLP Rarity, i Rarity MLP, kako već. Rainbow Dash i te ostale koje sam napravila neke videe. Ja ih mnogo, mnogo volim. Posebno MLP Ivu i Rainbow, ovu, kao zovem, najbolji video. To sam za tebe htjela samo da kažem, najbolji video. Ja si ti strava i ovaj video je posvećen za tebe. I pošto sam rekla neke pesme, bit će pesme, veruj mi. Ok, odredila sam samo da napišem. Evo. Što napišem? Evo, pobednike. Evo, napisala sam. Pobednik je najbolji video. Ali ti si na drugom mestu, nemoj da se brineš, MP Rainbow Rarity. Ok, to sam htjela u ovom videu i htjela sam da ti ispevam kratkicu pesmicu, kratku pesmu. Ja volim tako da se zezam. Ovo pesmu sam sama izmislila. Ne znam baš što najpuno pevam neke pesme koje izmislim, ali dobro. Ipak nije na engleskom. Ok. Ovako je. Kad smo svi uvek zajedno, mi se uvek slažemo. Nismo nikad bez svađanja. To jest, nismo nik... Mi smo bez svađanja. Mi smo najbolji drugari. Uvek ćemo jedne druge poštovati. Ješćemo pite i kolače dok se ne zasitimo u naše rančeve. Samo jedna razumi me, ja volim tebi i ostale. Ja volim da se družimo preko nečega, al najviše YouTube-a. Mi smo uvek najbolji drugari u svetlom ili tamnom. Samo bitno je da družimo se, jer prijateljstvo je, jer prijateljstvo je naša stvarna i moćna prijateljstvena čarolija. Prijateljstvena čarolija. Mi volimo svet pun stvari. Uvek se mi družimo i pravimo nove stvari. Uvek pravimo sjajne žurke i uvek upoznajemo nove drugare. Samo jednu stvar smo svi ovdje učinili. Volimo odeću i stvari, volimo sve od prijatelja dragih. Volimo da se svi mi uvek družimo, da se uvek družimo, da se uvek, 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 uvek družimo svi zajedno. Nadam se da ti se svidela ova kratka pesma i to bi bilo to za ovaj video.
lajkujte, komentarišite, subscribeujte i ti naravno lajkuj i komentariši u ovom videu i naravno da ću napraviti još nešto za tebe i jedan kratki intimo naravno. Evo ga. Nešto u životu nije važno, ono što priprema svet. Kao u nekom svetu, mi se zajedno družimo. Samo jednu stvar mi izabrali smo. To je da se uvek svi, baš uvek, uvek družimo. Svi zajedno imamo svoje, baš posebne talente. I uvek smo u blizini najboljih stvari. Kad ležimo i kad spavamo, to stvarno je lepo. Prijateljstvo je naša magija i zajedno se uvek igramo, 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 igramo. Sve u životu je magično i je lepo. Biće i raznih stvari još kojih, ali zabave i prijateljstva tu nije kraj. Lepota i odeća, sve to je naša legenda. Dok ležimo i spavamo, prijateljstvo je uvek jako. Sada mi se družimo i jačamo prijateljstvo, ono je kraj nas, veliko je i moćno naše prijateljstvo, je velika čarolija, čarolija. Nadam se da ti se svidio ovaj kratki intimo, nije baš neki, ali nisam imala toliko vremena da ti napravim neki intimo. Nadam se da ću neki bolji napraviti, ali nadam se da ti se svidio i mislim da ti se svidio, pa i ovim ostalima, pa vidit ćemo se u sljedećem videu. Ćao! Ćao!